I Italija smatra da bi naša zemlja u narednih nekoliko meseci mogla da otvori prva pregovaračka poglavlja. To je u Beogradu rekao šef italijanske diplomatije Paolo Gentiloni. Dve zemlje imaju odlične političke i ekonomske odnose, što potvrđuje i to da je Italija sa 3,6 milijardi evra godišnje razmene najveći spoljnotrgovinski partner Srbije o odnosima dve zemlje, pregovorima Srbije i Evropske unije, dialogu Beograda i Prištine, za emisiju u svetu govori ministar spodnje poslova Italije. Ministar Gentiloni Italije je zatražila od Evropske unije da nagradi Srbiju za ozbiljne političke i ekonomske reforme koje sprovodi u poslednjih godina i da sa Beogradom počne pregovor o članstvu otvaranjem prvih poglavlja. Koja su to poglavlja? Da li sugestija Rima da to bude poglavlja 32 o finansijskoj kontroli ili neko drugo ima dovoljno podrške među evropskim partnerima? Evropska komisija određuje put kojim se ide u tom procesu integracija, kojim poglavljem početi, da li će to biti 32., 35. ili neko drugo. Ali mislim da je važno da taj proces pregovaranja počne. Sporazumi Beograda i Brisela se sprovode. Očigledno je da ima pojedinih problema u implementaciji, ali verujem da Evropska unija treba da da neki signal Srbiji da taj proces počinje. Da li te inicijativa Rima ima dovoljno podrške u Briselu? Sada je drugačiji moment. Italija je pokušala još u oktobru, novembur prošle godine, da ubedi Brisel da počne pregovore o članstvu sa Srbijom, ali nismo uspeli. Mislim da su sada okolnosti drugačije i da u roku od godinu dana, kao što je to pre nekoliko dana rekla visoka predstavnica Federica Mogherini ovde u Beogradu, taj proces može biti otvoren. Da li Srbija može da očekuje nove preduslove za svoje članstvo u EU kao što je priznanje nezavisnosti Kosova, uvođenje sankcija Rusiji? Uslove Srbije smo već odredili i ne možemo ih postavljati iznova svake godine. Srbija je napravila dobre poteze, kao što je dialog Beograda i Prištine. To je korak u dobrom pravcu i ne vidim razlog da se razmatraju novi preduslovi za Srbiju, osim onih koje su u Beograd i Brisel već dogovorili. Ako evropske sankcije Rusije ostanu na snazi, da li bi Srbija mogla da očekuje uslov da uvede kazne mere Moskvi ukoliko želi članstvo u Uniji? Rasprave u EU o sankcijama Rusiji su duge. Imaćemo nove razgovore krajem juna. Sve zavisi od toga kako će se razvijeti situacija u Ukrajini. Ako se prekid vatre bude održao i ako se odredbe sporozuma iz Minska budu poštovale, verujem da ćemo na srednji i dugi rok ukinuti sankcije Rusije. Očigledno je da će, sve dok situacija ostaje kritična, kaznene mere biti na snazi. Odluka će zavisiti od razvoja situacije. Sada su sankcije još na snazi. Čak i ako situacija bude krenula u dobrom pravcu, biće suviše rano da sankcije budu ukinute do kraja juna, ali narednih meseci, ako razvoj događaja bude dobar, mogli bismo da razmotrimo promene u režimu tih sankcija. Postoji li zabrinutost u Evropskoj uniji da se stvara politički vakum na Balkanu, u Srbiji, usled okupiranosti Evrope ukrajinskom krizom i preknim terorizmom i da bi Rusija mogla da ispuni taj vakum? Mi, italijani, imamo veoma dobre odnose sa Zapadnim Balkanom, a posebno sa Srbijom. Naša ekonomija je vrlo konkurentna, naša ulaganja ovde su značajna. Poštujem rusku privredu, ali ne verujem da bi ona mogla da zauzme mesto naših investicija i tehnologije koje smo plasirali ovde. Uloga Rusije i Italije u ovom regionu su različite. Rusija Srbiju snabdeva energentima, a Italija je važan partner kada je reč o investicijama i trgovinskoj razmini, a to nije isto. Ministar Gentiloni, Gentiloni, hvala vam za intervju.